Sedim u mom restoranu jednog dana, telefon zvoni. Moja sekretarica kaže, Doug Ellis. Doug Ellis je bio vlasnik Aston Villa. Ja uđem dođem na telefon, rekao, jes, Doug, šta je novo? Kaže, slušaj, ima iz Partizana neki igrač Savo Milošević. Traže 7,5 miliona za njega. To su velike pare za nas, a ovi moji scouti kažu da je dobar i to treba platiti. Šta ti mene savjetuješ? Rekao, pa čekaj, rekao, znam igrača, znam ga od prve utakmice kada je odigrao ono u Brazilu, 94. Posle svjetskog prvenstva, 94. Veliki talenat. Rekao, slušaj, ne znam da će da uspe u engleskom fudbalu, ali nećeš da rizikuješ puno. Ako ne uspe u Aston Villa, moći ćeš da ga prodaš Španiji, Italiji za veće pare. Ok, hvala ti, potrošit ću 7,5 miliona. Potrošio je, bio je prezadovoljan, Milošević je igrao odlično tamo. Prodao ga je za iste pare, možda i veće pare, Španiji ili Italiji, ne znam, tako da sam učestvovao u tom.